svega svima onima koji vode zdrav i aktivan život i koji zbog tog zdravog života ne žele da žrtvuju i dobar ukus. Wellness je zapravo spoj zdravog i ukusnog, namenjen je pre svega ženama koje vode aktivan život i koje vode računa o svom zdravlju. Wellness Start je novi proizvod u okviru wellness portfolija koji je specifičan po tome što je namenjen da podstiče metabolizam. Svojim sastojcima on pokreće organizam i pomaže da dobro startujete dan. Svojim formatom pogodnim za poneti, on je idealna užina. Da, vodim računa zato što sam vegetarijanac duži niz godina, a jedino slatko što jedem je wellness integralni keks, mislim da to svi moji znaju, i to sa crnom čokoladom, ali sad je on dobio konkurenciju u vidu ovog wellness starta koji sam počela da jedem pre 5 minuta i ne mogu da prestanem. Tako da, nije dobro, ali redovno konzumiram wellness integralni keks.